Počinje nedeljno popodne u studiju, nisam sam. Nikola iz Gastrobara Tilija je moj gost. Zapravo on je sad već nekako i domaćin emisije. Možemo mi zajedno da vodimo emisiju. Naravno. Dobar dan, dobrodošao u emisiju. Bolje vas našao, dobar dan. Pa pazi, saživeo si se sa nama ova 2-3 meseca, komotno bi mogao da ugostiš ovaj... Naravno. Tako. Kod konobara je najbitnija komunikacija, odnosno ugostitelj, jel tako? Tako je, da budemo opušteni, da imamo drugarske odnose sa gostima. I? Pola problema rešeno. Pola problema rešeno. Ali da se osete kao kod svoje kuće. Ostavljate dobar utisak na goste. Hvala. Tako kažu bar gosti koji su posetili Gastrobar Tilija. Trudimo se. Šta je to što danas predstavljamo? Tandori piletina. To je pileći file u sosu od jogurta, džumbira, belog luka, čilija. Kao prilog ide rižoto sa povrćem i začinjen krompir. I biraju gosti? Tako je. Vole da probaju se sa menija? Onako je malo pikantno. Baš za gurmane preporuka? Za gurmane baš preporuka. Dobro. Šta ima novo u restoranu Tilija? Pa ništa, radimo malo ova kiša i to. Ono, dobro je u suštini, nije loše. Dobro, ali znači... Ja baš ne volim kišu. Malo loše vreme nateralo ljude u zatvorene prostore, tako da verujem da su restorani sada puni. Vi imate tu lepu zimsku baštu koju ste iskoristili na pravi način. Tako je ustakljena bašta, vidi se sve, ful je. Prijatno, toplo? Tako, naravno. Lepa hrana, odlično piće i još kad je muzika uživo, onda je provod za garant. Tako je. Šta možemo još da preporučimo našim gledalcima vezano za dostavu, vezano za rezervacije, koga da zovu, kome da se jave? Pa inače imamo tri menija za proslave. Znači za sve vrste proslava, rođendane, sve do 75 ljudi. Imaju tri menija, mogu da se dogovore sa menadžerom, da pozovu na broj. Za dostavu mogu preko aplikacije, ali ide da ili na naš broj kuhinje. I vršite dostavu na kućnu adresu. Tako je, dostava na kućnu adresu i za poneti. Mogu da poruče preko aplikacije pa da dođu u restoran i da odnesu kući. Nikola, hvala ti što si ove nedelje bio sa nama. Vraćamo te u restoran, imaš dosta obaveza i ne samo nedeljom, već svakog radnog dana i vikendom. Gastrobar Tilija koji se nalazi u Gospodar Jevremovoj ulici je dostupan našim sugrađanima. Čuli ste Nikolu, čuli ste šta je to on vama preporučio. Za nekoliko trenutaka ugostit ćemo doktora Igora Dragičevića iz Zavoda za javno zdravlje, ali u današnjoj emisiji pričat ćemo i o krugu 10. Ostoja Rajić nam predstavlja neke nove patente. Vidjet ćete intervju sa Leontinom Vukomanović koja je pre nekoliko dana bila u našem gradu. Nagradne igre, zanimljivosti sa Meridijana iz svih krajeva sveta i verujem da je dovoljno razloga da budete uz ovo nedeljno popodne. Dolaskom hladnih dana, početkom grejne sezone, činjenica da je vazduh zagađeniji. Dosta je individualnih ložišta. Kakva je situacija po pitanju vazduha u našem gradu? Čućemo od doktora Igora Dragičevića iz Zavoda za javno zdravlje, koji je naš naredni gost. Dobrodošli u nedeljno popodne. Hvala na pozivu. Imali smo dugo toplih jesenjih dana. Čini mi se da je ta grejna sezona odložena upravo zbog temperatura koje su bile vrlo pristupačne, prihvatljive i nije počela grejna sezona, recimo kao prošle godine kada smo imali neke hladne jesenje dane, kada je počelo još nekad početkom oktobra da se greje, da se loži u domaćinstvima. Međutim, činjenica da se osjeća ta čađ u vazduhu pre svega od individualnih ložišta, pa sa kakvim podacima dolazite, kakva je trenutna situacija što se tiče vazduha u Šapcu? U svakom slučaju sa pravim početkom, da tako kažemo, grejne sezone i kada su se temperature tokom prošle nedelje značajnije spustile, došlo je i do, naravno, povećanih očitavanja na našoj automatskoj mernoj stanici, koja je od polovine ove godine uključena u sistem monitoringa na teritoriji grada Šapca i svakako predstavlja jedno značajno unapređenje. Ono što možemo da kažemo, naravno, kada govorimo o nekim uslovima bez padavina, uvek kada su padavine kiša ili sneg, imamo smanjenje zagađenja koje je prividno zbog toga što padavine spiraju te čestice iz vazduha, ali čim imamo situaciju da je vreme hladnije ili kad su još dodatno neki vremenski uslovi na ruku, da tako kažem, idu pojačanom zagađenju,
pre svega mislimo na temperaturnu inverziju tokom baš hladnih dana, maglu, zadržavanje vazduha bez nekog velikog kretanja u nižnim slojima atmosfere. To svakako utiče na porast zagađujućih materija u vazduhu. Ono što mi moramo da istaknemo, što je od ove godine specifičnost, govorim sada o monitoringu, ne o zagađivačima, to je da mi imamo mogućnost da građane Šapca i sve zainteresovane, naravno, koje prate tu tematiku, možemo da informišemo o indeksu kvaliteta vazduha u Šapcu, za koji je, naravno, bila potrebna, ako govorimo o ozbiljnom izračunavanju indeksa kvaliteta vazduha, adekvatna oprema koju mi od jula ove godine posjedujemo, uvedena je u rad i shodno tome ti rezultati su vidljivi, dostupni na raznim linkovima gdje se može doći, ali svakako i na sajtu Zavoda za javno zdravlje, odnosno na sajtu grada. Ono što je bitno kod tih podataka, indeksi kvaliteta vazduha su, da tako kažem, izmišljeni u Americi upravo da bi se skratili periodi izveštavanja, da tako kažem. Zašto? Ako govorimo o suspendovanim česticama koje su sada, recimo, aktuelne ovo doba godine, mi imamo propisane periode za suspendovane čestice PM10 od 24 časa. Indeks kvaliteta vazduha služi da uz pomoć posebnih kompjuterskih programa se prate, odnosno preračunavaju podaci dobijeni sa više različitih senzora koji mere suspendovane čestice PM2,5, PM10, sumpor dioksid, karbon monoksid, ozon i azotne okside. I sve ukupno međudejstvo, znači i rezultati tih dobijanja, na kraju daju taj podatak gdje vi na onome, kako mi njega zovemo, čikicu, nismo ga još krstili da mu damo neko ime, dobijate boju koja može da varira od ljubičaste do zelene, odnosno do odličnog kvaliteta vazduha do jako zagađenog. Zavod za javno zdravlje je napravio i aplikaciju gdje je između ostalog dostupan i ovaj podatak. Koliko građani koriste tu aplikaciju? Koliko se zapravo informišu putem sajta Zavoda za javno zdravlje o kvalitetu vazduha? Obzirom da smo mi naše podatke učinili dostupne u, da tako kažem, u digitalnoj sferi na više mjesta, možemo da kažemo da su sada najzastupljeniji podaci koji se dele na društvenim mrežama, pri čemu tu imate i nedeljni pregled koji smo uveli u nekom skorijem periodu da imamo neku nedeljnu analizu unazad, naravno, kakav je bio kvalitet vazduha. Pored toga, na društvenim mrežama imate linkove upravo za aplikaciju Šabac Eko, na kojoj mogu da se dobiju podaci, da kažem tako, i kakvo je stanje indeksa kvaliteta vazduha i kakve su zdravstvene preporuke. I kad se klikne na mernu stanicu, mogu da se pogledaju kakvi su podaci unazad 7 dana, unazad 30 dana i kad se na svaki datum stavlja kursor, odnosno prst, u zavisnosti kakav uređaj koristimo, dobijate i podatke za 24-časovne vrijednosti. I na osnovu toga automatska stanica, znači, daje jedan priličan set podataka koje građani mogu da vide, znači, u zavisnosti da se brzo informišu ili nešto detaljnije. Imamo dosta domaćinstva koji nisu iz nekog razloga priključeni na sistem daljinskog grejanja. Koliko znamo da budemo nepravedni sami prema sebi i dešava se da u domaćinstvima ljudi pale plastiku, recimo stave u kotao ili otpad iz domaćinstava i tako dalje, smatrajući da sve može da izgori? Fizički ono izgori svakako, ali ako govorimo o izvorima zagađenja, uvijek postoji ta osnovna podela na kontinuirane i diskontinuirane zagađivače, odnosno one koji emituju stalno zagađenje, znači tu se prvenstveno misli na industriju i saobraćaj, a ovi koji su diskontinuirani, odnosno povremeno, to su razna paljenja koja mogu da nastanu od paljenja, recimo, stanjike do onog što je u urbanim sredinama strašan problem, upravo to paljenje plastike i posebno naglasio paljenje otpadnih ulja iz automobilskih motora, odnosno iz hidrauličnih sistema koje predstavljaju gotovo sa 100% sigurnošću, mogu da tvrdim, najgori mogući način lokalnog zagađenja kvaliteta vazduha i sigurno jedan enorman rizik po zdravlje ljudi koji žive u okolini tog dimnjaka. To su dimnjaci koji nisu visoki, 10 metara, možda neki da je 12 do 15. I oni truju sopstveno dvorište i nekoliko dvorišta u okolini, verujte, najkancerogenijim i najtoksičnijim materijama koje mogu da nastanu rezultatima ljudske aktivnosti. Upravo ta otpadna ulja kad sagorevaju, emituju se baš takve materije. Koliko Zavod za javno zdravlje već vremena prati kvalitet vazduha u gradu? Već 42 godine prema našim podacima. Imate statističke podatke? Unazad, naravno, pogotovo kako smo prešli na kompjuterske obradu podataka, imamo odavno podatke. Samo bih rekao još jednu stvar za ovo diskontinuirano zagađenje. Njega nije lako
uočiti, da ne kažem da je veoma teško. I tu je glavna stvar na koju treba apelovati upravo svest građana da truju sebe i svoje bližnje. Samo bi s time završio tu temu pa bi se vratio na ove podatke koje mi raspolažemo. U svakom slučaju, ono što, ako govorimo o nekom pogledu unazad na neke periode, tu se prvenstveno može sagledati kroz naše godišnje izveštaje koje mi redovno dostavljamo prvenstveno opštinskoj upravi, ali to su sve dokumenti koji su javno dostupni. Možemo da kažemo da nismo zadovoljni kvalitetom vazduha u Šapcu, da kvalitet vazduha u Šapcu je već posljednje godine ocenjivan kao prekomerno zagađen u skladu sa regulativom u našoj zemlji i da to svakako predstavljaju podatke koji su nepovoljni. Nažalost, situacija je takva kako jeste. A je li ima nekih poboljšanja u odnosu, recimo, na pre 30 i pre 20 godina? Teško je porediti različita vremena, pogotovo različite industrijske aktivnosti. Ono što se može reći da je sada bolje, prvo nisu rađene ni isti parametri, nisu bile iste vrednosti, suspendovane čestice tada nisu postojale. Mi možemo da govorimo o poređenju amonijaka. Sada su niže koncentracije amonijaka u vazduhu nego što su bile onda. I to je jedino što se može grubo porediti, ali u principu ono što nas treba da zanima je kakvo je stanje u periodu u kome živimo i naravno u nekoj široj društvenoj akciji mere za smanjenje tog zagađenja. Kada je ova oblast u pitanju, vi imate nadležnost nad kompletnim Mačvanskim okrugom, tako? Zavod za javno zdravlje je zdravstvena ustanova osnovana na više nivoa zdravstvene zaštite za teritoriju Mačvanskog okruga i između ostalih poslova koje se bavimo, bavimo se i merenjem kvaliteta vazduha. Kakva je situacija u drugim opštinama i gradovima? Dva grada i šest opština imamo u Mačvanskom okrugu. Neke podatke, neke parametre do kojih je moguće doći. A što se tiče organizovanog monitoringa u nadležnosti lokalne samouprave, mogu da kažem sa žaljenjem da postoji samo na teritoriji grada Šapca. U ostalim lokalnim samoupravama na teritoriji Mačvanskog okruga organizovani monitoring kvaliteta vazduha koji je organizovan ispred lokalnih samouprava ne postoji. Postoje merne stanice, automatske merne stanice koje je postavila Agencija za zaštitu životne sredine, ali to nije monitoring na nivou o kome govorimo kakav imamo u Šapcu. Da li ćemo u budućnosti imati čistiji vazduh? Koliko je naša uloga bitna u zajednici da se prvo mi dozovemo pameti, ne utičemo toliko na zagađenje, a onda i neke druge institucije i ustanove da se pobrinu za to? Pa vidite, svakako da će u budućnosti kvalitet vazduha biti bolji. Prosto pokrenu se neke strateške mere, no one ne idu tom brzinom da bi to bilo vidljivo odmah i sada. Ono što je isto bitno, ako govorimo o pomenuste pojedince, mislim da je to dobra poenta kad govorimo o ulozi šta može svako pojedinačno da uradi. Upravo što sam govorio, nepaljenje materijala čije sagorevanje emituje kratkotrajna, intenzivna i jako štetna zagađenja. Druga stvar koja bi trebalo da postoji, da, znate kako, u našem mentalitetu je sramota prijaviti nekoga ako se greje na otpadno ulje. A mislim da to upravo jeste najbolji način da se uz pomoć nadležnih inspekcijskih organa ta praksa počne bukvalno iskorenjivati. Ona se ne treba smanjivati, mora se iskoreniti praksa loženja otpadnih ulja. Da li je čisti vazduh kada pada kiša, da li još čisti vazduh kada imamo snežne dane, kakva je situacija tokom jeseni i zime? Svakako. Pazite, tokom jeseni i zime vazduh je uvek lošije kvaliteta zbog drugačijih meteoroloških uslova, ali kada imamo padavine, one svakako, već sam pomenuo, utiču i poboljšavaju kvalitet vazduha i to je, recimo, ko prati stanje na automatskoj mernoj stanici, može da vidi da je u vezi. Naravno, i tu ima razlike da li je spoljna temperatura viša ili niža. Ukoliko je spoljna temperatura niža, padavine su naravno ljudi pojačano lože i neće tako smanjiti kao kada je toplije vreme. Kada govorimo o kvalitetu vazduha, ljudi koriste društvene mreže, zvanične i nezvanične. Da li su u pitanju neke grupe, neke zajednice, mediji i tako dalje, gde možda i ne raspolažu pravim informacijama i ljudi možda budu u zabludi, poveruju u te informacije. Zapravo, najbolje informisati se preko zvanične Facebook stranice Zavoda za javno zdravlje, aplikacije ili sajta. Znači, ljudi jednostavno ne treba da nasedaju na informacije koje nisu od proverenih izvora.
Pa svakako, znate kako, postoje prvo, dve stvari se tu najčešće dešavaju. Prva je da se dele podaci, merenja koja ne da nisu nezvanična, nazivaju se raznoraznim imenima, ali svakako ti rezultati merenja, koliko se neko ljutio ili ne, su nevalidni i vrlo često su neuporedivi sa bilo kakvim rezultatima merenja koja su izvršene na adekvatnoj opremi. To ja to volim da kažem, kao kad biste uzeli kantar za Bostan i otišli u Zlataru da vagate, merite zlato. To prosto nije moguće. Druga stvar je kad se na društvenim mrežama počnu širiti raznorazne informacije koje svakako nisu dobronamerne, ne bih ulazio dalje u diskusiju. Tipa, mi imamo redovno održavanje naše godišnje održavanje naše opreme i bilo je prozivanja zašto ne radi, ne meri se ovaj onaj parametar, iako mi se trudimo da obavestimo na sajtu zavoda da će doći do redovnog održavanja i trudimo se da tu opremu, da tako kažemo, iz dve ture vršimo servisiranje, da upravo ne bismo prekidali. To nam je sada najnovija praksa da ne prekidamo merenje ključnih parametara za grad Šabac karakteristički. Tu prvenstveno misli na fluorovodonik i amonijak, a poseban segment je bio na automatskoj mernoj stanici i to je bilo dosta reči po društvenim mrežama o tome zašto je prestala merenje amonijaka u Šapcu. Nije prestalo merenje amonijaka u Šapcu, nego smo zbog strujnog udara imali kvar senzora za amonijak, koji je popravljen u garantnom roku i baš prošlog četvrtka su se podaci pojavili nakon provere svih izvršenih provera ponovo na aplikaciji Šabac-Eko, a u suštini mi smo na svim ostalim mernim mestima zvaničnim standardnim metodama vršili merenje koncentracije amonijaka i imali smo rezultate koji su uklapali u norme. Ali je jako teško naknadno objasniti nešto što se isprva navede kao zaista nedobronamerna informacija. Doktore, hvala na gostovanju nedeljom popodne što ste podijelili ove informacije o kvalitetu vazduha u našem gradu. Hvala i vama na pozivu. A sada ćemo čuti novosti iz izdavačke kuće Vulkan. Vulkan izdavaštvo je za ovu jesen pripremilo brojne akcije, tako vas očekuje jedna nova povodom Black Friday-a. Mi vas pozivamo da iskoristite dodatni popust na sva izdanja Vulkan izdavaštva putem zvaničnog sajta vulkani.rs do nedelje 26. novembra do ponoći. Takođe, ne zaboravite da imate i besplatnu dostavu na teritoriji cele zemlje za vreme trajanja akcije, a mi vam danas nudimo i par preporuka. Možete uživati u istoriji filozofije, ali i u nastavku uzbudljivog serijala o Augustu Strindbergu od Kristine Olson. Nova knjiga je Vatra i led, a takođe, mi vas pozivamo da se prepustite knjizi U noći hiljadu zvezda, koja je prava istorijsko-ljubavna priča. Verujemo da ćete uživati u ovim naslovima, ali i brojne druge možete potražiti putem zvaničnog sajta vulkani.rs i ne zaboravite, i za naše narođe pripremili smo pregršt novih naslova. Zato posetite i sajt vulkančić.rs. Posle priče o Vulkanu predstavljamo njihovo najnovije izdanje U tuđim cipelama. Giorgio Moes se mašta o tome da živi nekim drugim životom. Kada sasvim slučajno uzme pogrešnu torbu u teretani, jednostavno ne može da odoli. Sadržaj torbe toliko je drugačiji od njene dosadne neupadljive odeće. Predivni brendirani sako i par glamuroznih crvenih salonki. Kada ih isproba, Sam se na trenutak osjeća kao potpuno druga žena. Žena bez finansijskih briga, bez depresivnog muža koji po čitav dan samo sedi na kauču, bezbrižna, puna samopouzdanja, slobodna. Ukoliko vam se sviđa u ovih par rečenica sadržaj ove knjige, onda uzmite učešće u nagradnoj igri. Javite nam se na Facebook Nedeljno popodne TV AS i prvi gledalac će na poklon dobiti knjigu iz Vulkana. A novosti iz Glasa Podrinja saznaćemo od kolege Dušana Blagojevića, koji je moj današnji gost. Dušan, dobrodošao u emisiju. Hvala na pozivu, bolje te našao. Vi ste aktuelni kao i uvek svakog četvrtka, ali Glas Podrinja ne mora da se čita samo tokom sedmice. Zaista ima lepih priča koje ostaju da traju. Pa je lepo nekada se podsjetiti i posle 5 ili 10 godina na neke sagovornike, na neke priče, na neke događaje koji su obeležili jedan period. Evo da pričam iz ličnog ugla, ja to bolje znam od svih drugih, zato što ja sam se dosta bavio arhivom, trebalo je za neke i privatne i za poslovne stvari Glasa Podrinja, tako da sam i tu neku ukoričenu arhivu listao i ne samo pre 50, nego pre 50 godina čitate neke razgovori, neke interesantne stvari, vidite šta je rečeno, šta je ostvareno, šta nije ostvareno, šta su ljudi očekivali, šta su predviđali, to je uvijek interesantno. Eto,
mali deo te arhive, ne baš tako stare, mali deo arhive, mi to prenosimo i u, na našem portalu, jer kao što si rekao, ne mora samo da se čita u štampanom izdanju Glas Podrinja, on izlazi jedan put nedeljno, ali je portal aktivan svaki dan i tu često upravo prenosimo neke priče iz ranijih brojeva i podsjećamo ljude na neke značajne ličnosti i pojedince sa kojima smo vodili razgovor, odnosno sa kojima smo kolege ili ja vodili razgovor. Ono što je u fokusu je predizborna kampanja, ali ne smemo zapostaviti ni one druge događaje kojima privodimo kraj ove 2023. i još malo ćemo početi da sumiramo rezultate, šta se radilo, dokle se stiglo. Nekako uvek kad budi, kad izborna kampanja i kad su izbori, to nekako sve drugo proguta, tako da zaboravimo da je trenutno novembar, da je kraj novembra, da je još tek nešto više od mjesec dana ostalo do kraja godine i logično da se sabiraju neki utisci, da se sabiraju rezultati, da se već prave detaljniji planovi za narednu godinu, tako da evo, postrenutno su u fokusu ti međunarodni praznici, različne međunarodne, nego međunarodni dani praznici koje pokušavamo da ispratimo, koje institucije i ustanove obeležavaju na neki svoj način. I naravno, kao što si rekao, izbori su jedno, kampanja je jedno, ali život svakako teče dalje i dešavaju se druge stvari. Neke od tema koje su bile u fokusu ovog aktuelnog, još uvijek aktuelnog broja Glasa Podrinja? Pa u standardne događaje koje se dešavaju, to je Vinaverov svet, bio to je u okviru Tnije jedna značajna izložba. Uvijek se fokusiramo na priču o ljudima. U novom broju čitaoci koji nisu do sada imali broj u rukama mogu pročitati nekoliko interesantnih priča sa interesantnim ljudima. Bilo je to profesor na fakultetu, veterinarskom jedan profesor. Bilo je to priča o interesantnom jednom poljoprivredniku koji imao i drugačiji život i koji se opredelio za povratak poljoprivredi. Bilo da govorimo o nekim interesantnim poznanstvima, evo, reći ću samo da otkrijem malu tajnu, Ivan Glišić, Ivan Velisavljević, dva poznata šabačka imena, različite generacije koje je nekako bile spojene odavno, koje su spojene i danas, o kome se radi, ljudi znaju, ko ne zna nek pročita, tako da smo trudili da budemo aktuelni, naravno, i u sportu, da ispratimo sva ta dešavanja, eto, baš kad si pomenuo, sport je nešto što sad ulazi, mnoge su sezone, polusezone završene, druge prilaze kraju i već mogu da se daju značajne naznake u kom pravcu i gde šta treba da se menja tokom zime. S obzirom da nekako najviše pratiš sport iz tvog ugla, kakvi su nam bili sportisti u ovoj 2023. godini? Možemo li da budemo ponosni i na mlade sportiste, ali i ove koji se već profesionalno bave sportom? Apsolutno, mislim da možemo. Ništa mi više nije novost kad se kaže da je bila godina uspešna. Kod nas kad se porede koliko su godine uspešne, mere se uspesi koji su ostvarni. Nije postojala godina gde nije bilo nekih značajnih rezultata, ni 2023. nije izuzetak. Ponovo smo imali evropske svetske šampione, imali smo dobre predstavnike u pojedinačnim sportovima, imamo eto dva kluba, odnosno tri koja se takmiče na evropskoj sceni međunarodnoj, što je isto značajno. Imamo priliku da uživamo u tim nekim evropskim mečevima koji imaju tu posebnu draž, tako da ja verujem da lično sam zadovoljan, verujem da su i svi ljubitelji sporta u Šapcu zadovoljni onim što su mogli da vide tokom godine. Vi već pripremate naredni broj, hoćeš nam otkriti neke od pojedinosti, šta ćemo moći da pročitamo u narednom broju Glasa Podrinja? Ostavit ćemo to čitaocima da vide sami. Ponovo imamo ideju pripreme nekih priča, nekih interesantnih događaja, priča o ljudima, priča o događajima, priča o nekim različitim temama. Uvek ovako nekako ostavimo dozu misterije zbog toga što, znate kako, mi imamo ideju, ali često dešavaju se otkazivanje. Znaš i sam kad vodiš emisiju, desi se neko kad dogovoren razgovor, otkaže se. Evo kao danas što se desilo prosto i sad moramo da, ono na licu mesta već nekako drugačije da se reorganizujemo. Da, i nekoliko puta kada smo pričali, očekivali, desi se nešto i onda deluje drugim čitaocima da to možda nismo ispunili, a u stvari se jednostavno desi neke nepredviđene okolnosti, tako da, kako bi rekli, da ne izbaksuziramo. A da li su ljudi raspoloženi da pričaju za novine? Jer veliki broj ljudi ima koji ne žele pred kameru. Hoće da ispričaju svoju priču, da podele sa nama, ali ne može uvek novinar da ispriča sve ono kako bi to uradio sagovornik. Ne možemo kamerom, odnosno fotografijama nekih dešavanja da pokrijemo prilog kako bi to predstavili našim gledalcima. Kakva je situacija u štampanom novinarstvu? Imao sam priliku da radim i na televiziji i u novinama i tako posmatrano. Ljudi su generalno raspoloženiji da pričaju za novine, žele da pričaju. Međutim, kod njih postoji taj jedan strah koji je kao na televiziji jednostavno
I u novinama se oni boje da će reći nešto pogrešno. Kad kažem pogrešno, da će reći nešto što s njima ne sviđa. I kod njih, eto, nekako televiziju imaju odmah produkt toga šta su rekli kad vide prilog ili šta je, koja je već forma iskorišćena. Kod nas se dešava da nas posle toga zovu da kažu pa možda bi još nešto mi dodali, da li možemo, i sad kad objasnimo da prosto ne može da se to snima, postoji kod njih taj otpor kad vide diktafon ili telefon da uključen da snima, oni su već onako u strahu i nekako ljudi imaju utisak i za novine kad čovjek kao da se to prenosi direktno šta oni govore, tako da postoji ta doza straha kod onaj ko se inače boji. Jednostavno kao neka kočnica, tako da tako je, da. Što bi se reklo, na kvarno treba propitati. Ili se ovako da se razgovara, naravno. Neko bi rekao neformalno, međutim, kad se iznosi puno veliki broj činjenica faktografskih, morate da snimate, ne možete zapamtiti baš svaku od tih, tako da je, nažalost, tu smo mi sa te strane ograničeni, nismo baš u mogućnosti da pravimo takve razgovore da se ništa ne snima. Hvala, Dušane, što si bio naš gost. Kolega Dušan Blagojević iz Glasa Podrinja danas. Na ovaj način smo prelistali Glas Podrinja. Ukoliko ste propustili ovo poslednje izdanje, možete ga pronaći dalje na kioscima, ali u svakom slučaju dostupan i njihov sajt kao i društvene mreže. Ja otvaram ponovo našu Facebook stranicu za nagradnu igru. Prva dama koja se sada javi može dobiti na poklon proizvode iz kozmetičke kuće Tami. Tami je od 88. godine prisutna na tržištu i uglavnom proizvode kozmetiku za žene. Ali pronađe se i poneki proizvod za muškarce. Tako da uzmite učešće u nagradnoj igri i prva dama koja se javi dobit će na poklon ove proizvode. I Krug 10 je formiran kao grupa žena, a onda su primili i po nekog muškarca u svoj sastav. Drage dame iz Kruga 10 mi dolaze danas u goste, Ceca Žegarac i Ivanka Trifunović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Ovice. Hvala vam što ste nas pozvali. As uvek uvažava nas i pozove nas i mnogo vam hvala zbog toga. Vi jeste lepo krenule kao članice, ali ste onda počeli da primate i muškarce. Počeli smo da primamo, trebao nam je neki tehniko da se okači slike i da ponese teret i to, ali su nam pokvarili imidž, znate. Mnogo smo bili popularniji kao samo ženski ovaj. Ali ste u svakom slučaju prisutni u našem gradu. Ljudi rado dolaze na vaše izložbe, rado dolaze u galeriju Kruga 10. Ono što je sada aktuelno, to je izložba Slobodni formati 3. Jeste. Nas 18 sad ima. Primamo i mlade. Dobili smo nekoliko mladih likova, divnih, vrlo talentovanih. I ponosni smo zbog toga. Sad nas ima 19 sa ovom posljednjom devojkom koja je došla, koja je izvanredan crtač, ali još je nismo prikazali, ali ima vremena. Znači, očekujemo uskoro njenu samostalnu izložbu. Očekujemo i njenu samostalnu. Tako da, 36 slika je urađeno u raznim tehnikama i formatima i tako da a sve ono što oko umetničkog dela će naša gospođa Trifunović, koja je istoričar umetnosti, ona uvek to divno okarakteriše i kaže kako treba. Uvek nekako napravi lep uvod na izložbama, uvek lepo to slikovito opiše rečima i na taj način radove članica, odnosno članova Kruga 10 predstavite gledaocima, odnosno posetiocima izložbi. Hvala vam mnogo na ovim lepim rečima. I zaista mi je drago ako mogu nekome da pomognem i da ulepšam život. Jer istorija umetnosti je divna nauka, umetnost je neophodna ljudima. I što to pre shvatimo, čini mi se da će nam biti svakodnevica lakša. I upravo zbog toga ja volim postojanje svakog čoveka koji stvara. A ljudi koji su skupljeni u toj grupi Krug 10, mada ih ima više, su upravo to. Oni vole umetnost, oni vole da stvaraju, oni su svoje mladalačke snove ostvarili i pošto su vrlo uspešno završili svoje karijere poslovne i druge prirode. Tako da kažem, eto, to je ono što je možda najlepše. A šta dominira na ovih 30 radova koji su izloženi u slobodnim formatima? Dominira pre svega talenat tih ljudi, rad veliki, napredak svakog od njih ponosa, bez obzira na prepoznatljiv stil. I ono što čini mi se da možda treba istaći, ta
neverovatna iskrenost u pristupu stvaralaštvu koju posetilac mora da oseti bez obzira da li je ljubitelj umjetničkih dela ili ne. Ono što takođe bi ovu izložbu možda moglo da izdvoji je činjenica da kad je umetnik slobodan, kad nema zadatu temu, onda može da radi ono što on zaista želi, što osjeća i što, čime želi da upozna publiku. Tako da je, mislim, i to jedna od osobenosti izložbi, pored velikog broja raznovrstih tehnika, različitih formata. Tako da jedan, i atmosfera, divna atmosfera koja je stvorena. Ceco, članove Kruga 10 čine mladi ljudi. Ljudi koji imaju svoje svakodnevne poslovne obaveze, ali ima i penzionera. I svako od njih nađe vremena za stvaranje, za kreiranje. Znate šta, ko voli to da radi, on nađe uvek vremena. Bila to noć ili dan. Mnogi od nas slikaju noću, slikaju ranu zoru i tako. Mislim, ali kad je ljubav velika, tu nema uslova, znate. Tako da i oni nađu vremena još kako sad. Evo vidite ovaj mali David koji je došao, koji je završio akademiju, on je sada našao svoje mesto i u kulturnom centru, on drži školu crtanja. Znači, a od nas je potekao, a mi smo gledali kako da ga uputimo u grad gde će naći svoje mesto sa ostalim mladim ljudima. Ali on, ja kažem sad, nema mnogo vremena za krug 10 i kažem, dete, nemoj plaćati članarinu ovde. Kaže, ne, gospođa Cecu, ja hoću ovde da budem stalno. Da. Tako da kad dođu, evo sad je ova mala Paležević došla, crtač je izvanredan, a to će Ivanka da proceni kako je, ali ne možete da verujete da jedan crtež liči na fotografiju. To je neverovatno. Tako da ćemo imati dosta posla i da nju predstavimo. Da. Znači, ona će imati svoju samostalnu. Dosta je bilo grupnih izložbi u vašoj galeriji, ali ova 2023. bila je onako baš sa samostalnim izložbom. Jeste. To će Ivanka da kaže o Đorđu, baš treba naglasiti tu izložbu koju je vajar, ali savršeni su radovi bili, divni. Siguran sam da su i Šapčani uživali. Uživali su. Znate, mnogi su došli na tu izložbu upravo kada su videli fotografije u katalogu, konkretno kod Đorđe Dakića, mislim, i su Đorđeve skulpture. Jer prvo, ovi prostori naši vizantijski nisu mnogo naklonjeni trodimenzionalnom izražavanju umetnika, malo ima skulpture, a pogotovo na takav način. I sada ja sam slušala gospodina Dakića koji počinje priču od armature i kaže meni, a to su one najtanje žice debljine dlake od kose. Znači, on pravi bukvalno skelet, uslovno rečeno, za svoje gipsane modele, ali do te mere dobro da posle toga nanošenje gipsa i sama anatomija deluje gotovo prirodno, dajući pokret u jednoj statičnoj skulpturi. I čula sam nekoliko ljudi koji su videvši te fotografije rekli, ovo je jako dobra skulptura, moram doći da vidim, a nemaju tu naviku. Potom, svaka samostalna izložba, svaki umetnik u okviru Kruga 10 ima svoj lični stil koji se pokaže pogotovo prilikom tih samostalnih izložbi, neka snoviđenja, neke tuge od ranije, neke ranije ljubavi, kapije sećanja. Sve se oni, uzori, umetnički uzori mladosti, se nađu i mnogo izraženiji na samostalnim izložbama. Koliko je bitno to druženje, razmena iskustava? Koliko ste vi naučili od mladih akademskih slikara? Koliko su oni naučili od vas, ljudi koji su godinama i u svetu slikarstva i umetnosti? Jel ima tu umetnosti te prilike da se ukrade zanat, da se vidi nešto, da se prilagodi na umetničkim delima? Pa sad da vam kažem, druženje jeste bitno. Druženje je jako bitno. Možda i najbitniji segment dešavanja u Krugu 10. Jer svako od nas voli da bude negde da mu je lepo, da je prijatno, da je prihvaćen. I sama ta atmosfera deluje pozitivno na stvaralaštvo. Sa druge strane, i mladi, pa i zreli ljudi koji se bave umetnošću i renomirani umetnici, ne vole mnogo da rade zajedno. Upravo zbog toga što ste rekli, nije to da se krade zanat, nego to instinktivno čovjek počinje da radi kao ovaj do njega, a onda to kad prepozna, on to ne voli. Ne voli ni jedan. Tako da oni što se tiče samog stvaranja, uglavnom rade u svojim ateljeima i samostalno. Ali druženje, priča o tehnikama, iskustva, to da.
A da li sam ja naučila jako mnogo? Jako mnogo. I čak i od svojih đaka. I kada sam radila u školi, predavala umetnost u školi koja nije umetnička, da ne govorim o umetničkoj. Jer ceo život je neko učenje, a taj naš proces... Ja zato i ne volim istoričar umetnosti ocenjuje. Ne ocenjujem ja ništa. Ja samo na drugi način gledam. Jer čovjek možda kritičniji ili manje kritičan prema svojim radovima. I onda kad vidim neke stvari koje recimo možda treba korigovati, ja se trudim da na najlepši način to, eto, kažem ljudima. Cica, koliko vi vremena odvajate sedmično za slikanje? Ba, Boga mi dovoljno. Ja volim noću da radim i onda noć je moja. Nemam obaveze nikakve i onda zaboravim i gde sam i koliko je sati, da li sam gladna ili žedna i onda vidim koliko je sati, daj bar da odspavam nekoliko sati i tako dalje. Međutim, moram da napomenem da smo ovaj put pomenuli našu Đovanu Gajić. I Gale je našao njene tri slike i napravio replike koje smo izložili. Jer nijednu sliku njenu nemamo da bi... Mi, a toliko godina je bila član Kruga 10. Bila je od početka. Znači, bila je do korone, znači oko 14 godina, 15. Tako da smo eto napravili pomen i našoj Đovani, koja je bila izuzetan slikar, ali nesrećnog jednog života, ali eto, bila nam je draga i mnogo smo je voleli. I ona i neće biti zaboravljena. Neće nikad biti zaboravljena, da. Eto tako. Hvala vam. Do kada je otvorena izložba? Pa dve nedelje ćemo je, da. Dobro. Znači ima vremena, vi ste svakog dana u krugu 10. A mi se pripremamo za godišnju izložbu i u muzeju. Gradska izložba će biti godišnja, a bit će i naša na krajem decembra. Tako sve ćemo mi to da ispratimo. Da ćete morati da ispratite. A vi ste nam uvek dobrodošli u emisiju. Hvala vam, Novice, mnogo. Hvala što ste odvojili vreme, što ste bile moje gošće. A sada pogledajte intervju sa Leontinom. Jedne generacije su rasle uz Dragana Lakovića, uz Kolibri. Ove današnje generacije uz Čaroliju i Leontinine dečije pesme. Zbog čega se više ne bavi pop muzikom? Zbog čega... Sada samo radi za decu, saznaćete iz naredne priče. Ja imam prava da se budim svakog jutra, da mi uz osmeh počne svaki novi dan i da se radujem za svako novo sutra, kada me moji dragi poljube pred san. Kako deca danas muziku slušaju? Ja se trudim da u mom okruženju i gde god imam bilo kakvog uticaja, deca slušaju kvalitetnu muziku. I to pre svega u smislu sadržaja tekstova koje slušaju i šta izvode zapravo. To je ključno. Danas deca mogu da preko YouTube-a i ostalih nekih internet servisa mogu da slušaju šta god požele. Nažalost, to često nije adekvatno njihovom odrastanju. Ali eto, mi smo tu u Dečijem kulturnom centru u Beogradu, trudimo se da kroz festivale, kroz manifestacije. Prvo obogaćujemo taj muzički repertoar za decu, sarađujemo sa brojnim kompozitorima i kantautorima, kao što su Sergej Ćetković, Ivana Peters, Jelena Tomašević, Tijana Dapčević. I moje kolege, znači, koja sam pobrojala, uvek izlaze u susret i nastupaju za decu, iako verovatno nisu ni pretpostavili da će se to dešavati kad su se bavili svojim karijerama. Čini mi se da sam malo delom bar odgovorna za to, jer svi mi volimo decu, ali zaista raditi za decu treba da bude jedan osmišljen projekat, jedan osmišljen sadržaj i eto, zahvaljujući pre svega i kući koja je stala iza nas, Dečijem kulturnom centru Beograd, a i onda ovde prisutnom i Peđolinu, koji je inače predsednik upravnog odbora, naravno Minji Suboti, koji pre toga celu tu neku našu priču i podržavao i učio nas od samog početka, mi smo na pravom putu, čini mi se. Dakle, ne možemo kriviti decu šta danas slušaju, deca slušaju sve što im je pod rukom, ali možemo kriviti samo odgovorne koji se ne bave proizvodnjom nečeg kvalitetnog za decu. Naše generacije su rasle s Kolibre, a onda nove generacije dobijaju Čaroliju. Rekla bih da je dosta Čarolija zaista uticala na neko sazrevanje i odrastanje zapravo deca od 2000-ih na ovamo. Čarolija je bila projekat, zapravo festival i hor 2006. godine ustanovljen kao moja zamisao da se vrate dečji festivali, da se vrate zapravo pop rock hit pesme za decu, jer u stvari tu smo počeli da gubimo bitku.
sa savremenim trendovima. Očekivali smo da muzika i dalje stoji na nivou onoga što smo svi slušali 70-ih i 80-ih, a to su pesme koje su i dan danas veliki hitovi, ali potrebno ih je stalno obogaćivati, raditi na novoj muzičkoj produkciji kao što su Vuče Vuče, Deca su kraj sveta. Dakle, čini mi se da je Čarolija uspela da pomeri malo i izmesti malo ovaj neke tokove dečije muzike. Pre svega, odmah na početku smo obradili popro hitove 80-ih. I to je za to vreme bilo nešto potpuno onako čudno i neobično. Između ostalog, obradili smo EKV Zemlja za nas, te davne 2006. A onda su svi počeli da pevaju Zemlja za nas, svi deči horovi. Dakle, onda izbjegli smo tu neko kruto predstavljanje, naše pesme su se uvek izvodile uz određene koreografije i nezaobilazno mahanje na kraju pesme kao odgovor publici koja daje aplauz, a onda su to počeli da usvaju i svi ostali horovi kao što su i Kolibri i ostali. Dakle, Čarolija mnoge stvari menja i revolucionarna je u tom nekom pogledu, pre svega i zbog festivala, naravno mi smo to posle i nastavili kroz saradnju na Dečijem beogradskom proleću Čarolije i Dečijeg kulturnog centra Beograd. Tako može lepa reći u smehom da ulepša sve. Gost nedeljnog popodneva je i gospodin Ostoja Rajić. Volim da kažem pronalazača, sasvim sigurno tako i jeste, s obzirom da iza sebe ima veliki broj pronalazaka, dosta zaštićenih ili patentiranih. I autorizovani. I drago mi je kad dođete u goste, kada donesete nešto novo. Dobrodošli u ovu emisiju. Dobar dan, dobro vas našao. Šta je to što danas predstavljamo našim gledalcima? Mnogo novosti je kod vas. Jeste, to je moj način života, a moje preduzeće je registrovano za razvoj istraživanja. Znači u APR-u, može svako da vidi, za naučno istraživanje i razvoj patenata. Nekako su bojleri u fokusu najzastupljeniji, ali ne smemo zapostaviti ni ostale vaše pronalaske. Valjda su bojleri našli onako najviše primjenu u svim domaćinstvima. To je ono što je potrebno svakom domaćinstvu u Srbiji. Doneli ste jedan primjer ovde redizajniranog, je li tako? Jeste, da. Novo dizajn, evo vidite, ovako će da se prodaju sa Teslinom medaljom, to je isto moje autorsko pravo, zaštićeno u Zavodu za intelektualnu svojinu Srbije. I sad to važi dok sam god ja živ i 60 godina posle moje smrti. Znači, najlepša je medalja na sajmu Beogradskog od pronalazača procenjena i od svih koji ne ilaze, baš jedinstvena. I ovo je bojler koji menja onaj veliki, što bi se reklo, u kupatilu, koje je uglavnom 90% domaćinstava ima. Tačno. Problem je na tržištu s ovim bojlerom, što ne mogu ljudi da shvate. To je najveći problem. Znači, sve se nalazi u našoj glavi i razumevanju. Pustio sam ga na internet, sinoć sam gledao 90.000 lajkova. A ima tu i kritike, naravno, bez toga ne može ni da se živi. A to je dobro što ima kritike. Ali loše je zato što ljudi neće da te kritike kupuju, svašta pričaju. I kroz to ja učim koliko smo mi još narod na nekom nižem nivou svesti i razumevanja potrošnja struje, energije. A energija je život bez koje ne možemo zaista da živimo. Ako ne vjerujete, isključite struju. Ja obično kažem, bez inovacije nema civilizacije. A ako ne koristite inovacije, onda živite u divljizaciji. Što je tako i bilo kad nije bilo struje. Ljudi su teško živeli i bili kao divljaci. A zbog čega su ljudi nepoverljivi? Prosto ne mogu da veruju da onako one velike bojlere od 80 litara može da zameni jedna ovakva nova naprava, jedan novi izum patentirani. Da, vidite, ljudi se ne plaše se udara struje. A ovde je uzemljenje svjetsko, kao što je u Siemensu, u Vajlantu i svim drugim proizvođačima. I sad oni su navikli na te
bojlere i sad sa oprezom kupuju. Prodaje se lepo, ne mogu da kažem. Ali treba da se u Srbiji razvije i uopšte u svetu naučna teška kultura. A to znači razumevanje proizvoda. Kolika je ušteda vode, kolika je ušteda struje korišćenjem bojlera? Protočnog. Nemci kažu 65%, dok sam ja napisao 60%. Zaista je ušteda. Jer, znači, vi sada imate kuću, veliki bojler, i vi ovde radite i sjedite na poslu i on troši kilovate. Ne radi se o ceni kilovata, noć je jeftinija. To je bacanje prašne u oči, znate. Radi se o kilovatu, o broju kilovata koji potroše. Vi se tuširate s ovim uređajem, recimo, prosječno 15 minuta. Mada je po arhitekturi Srbije, kad se vrši proračun, je 8 minuta, a u Njemačkoj je 6 minuta. Pošto ja sam i tamo živio, radio i naučio sam praktično. Tako da je ušteda ogromna. Znači, 60% odnosno na veliki bojler koji radi stalno i skuplja kamenac. Ovaj uređaj ne može da skupi kamenac jer sam ja napravio proračun, napravio softver da proračunam opterećenje po santimetru kvadratno u vatima, da ne može da izdvaja kamenac zato što se kamenac stvara laboratorijski na 58,5 stepeni, a on greje ispod, a i ne treba toplija voda. Znači, vi imate tu podešavanje na prekidače. Kad je ljeto, smanjite na 3,5 kilovata, jedan grejač, a kad dođe hladnije vreme, vi uključite još jedan. Znači, to je sistem. Grejač je jedan, ali ima izvoda dva. Tri izvoda. Dva, tri, kako ko hoće. I neko se javi sada vašoj firmi, poruči ovaj bojler, vi ga pošaljete kurirskom službom, recimo. Da li je laka ugradnja? Da li svako može u svom domaćinstvu da prilagodi na kuhinju ili kupatilu? Ako poštuje garanciju uputstva, može, ako ima malo teške kulture. Ako nema, normalno mora pozvati stručno lice, znači električara, koji opet treba da uradi po uputstvu i garantnom listu. Često puta se desi, električari su mnogo kao veliki majstori i jesu koji su pravi. Šta nam još uskoro predstavljate od vaših patenata? Šta je to na čemu ste radili u proteklom periodu? Pa, od 2014. ja radim... Neprestano. Neprestano radim na magnetnom generatoru i multiplikatoru. Uložio sam ne znam koliko para, nisam ne računao. Znači, sve što sam zaradio, čak sam i prodao jedan plac, imao sam donacije od mojih kolega i sve to ošlo u ispitivanje. Znači, napravim jedan uređaj, radim ispitivanje, merim vrednosti njegove stepen korisnog dejstva i pronađem grešku u tome razvoju istraživanja. I onda sve iz početka, to zaista košta puno. Ja kažem da sam proizvodio čačkalice, napravio bi 2-3 televizije. A to čovjek, ako ne vjeruje, nek svak proba. Znači, ja baš volim da ima više ljudi koji probavaju. Hvala, hvala što ste ove nedelje bili naš gost. Čuli ste priču gospodina Ostoje Rajića, pronalazača koji u svakoj emisiji podeli novosti iz njegove firme i njegovih pronalazaka zajedno sa našim gledalcima. A u nastavku ovog nedeljnog popodneva čućete nekoliko zanimljivosti. Recimo, platforma za online kupovinu Amazon od 2024. godine počeće prodaju i automobila. A ne znam da li ste imali podatak da je Napoleonov šešir na aukciji u Parizu prodat za čak 2,1 milion dolara. Kompanija Amazon počinje da od 2024. godine prodaje automobile na svojoj platformi za online kupovinu. Američka kompanija će od naredne godine omogućiti kupcima da kupe novi automobil na mreži, a potom i da ga preuzmu u lokalnom zastupništvu. Online kupci će moći da pretražuju i izaberu dostupna vozila u svojoj geografskoj oblasti i obave transakciju na Amazon platformi uz odabir željenog načina plaćanja. Vozila južnokorejske kompanije Hyundai prva su na listi automobila koji će biti dostupni za kupovinu, navodi se u saopštenju kompanije. Napoleonov šešir na aukciji u Parizu dostigao je cenu od rekordnih 2,1 milion dolara.
Karakteristični šešir, za koji se veruje da je pripadao Napoleonu Bonaparti, prodat je za rekordnih 1.932.000 evra, odnosno 2,11 miliona dolara, u aukcijskoj kući Drouot u Parizu. Prvobitno je procijenjen na 600.000 do 800.000 eura. Cena je nadmašila 1.884.000 evra plaćenih za još jedan Napoleonov šešir u istoj aukcijskoj kući 2014. godine. Jean-Pierre Osen, koji je bio zadužen za vođenje aukcije, rekao je da je šešir od crnog dabra u tradicionalnom dvorogom obliku zaštitni znak Napoleona, koji je tokom svog života posjedovao oko 120 takvih šešira. Završavamo nedeljno popodne. Da se zahvalimo našim prijateljima. Vidite ove tepihe u studiju. Dolaze nam iz salona Eximark, Masarikova 105, Mačanska 49 na Kamičku. Čeka vas i nov postavljeni program, veliki izbor krznenih i pamučnih tepiha, krugova sa resama i stazica. Svratite do njih pa pronađite nešto za vašu kuću ili stan. Također, kuću ili stan možete opremiti u salonu nameštaja Čale. Njihov salon se nalazi u Slepčeviću na putu Šabac-Loznica. Uvek lepa dekoracija u našem studiju. Cećara Violet, Ulga, ulica Kosta Braševića, Stojana Novakovića, svaki sedmi aranžman prilikom kupovine, dobijate kartice i onda kada dođete po sedmi aranžman dobijate ga potpuno besplatno. Nagradili su vas izdavačka kuća Vulkan kao i kozmetička kuća Tami. Uz nas su i baka Gagine kiflice, posne i mrsne kiflice, slatke, slane. Sve ono što poželite možete da kupite u ovoj pekari. Sva peciva su bez aditiva i ručno se pripremaju. Baka Gagine kiflice se nalaze u Cara Dušana broj 14 kod kružnog toka. I da se zahvalimo još gastrobaru Tilija, Gospodar Jevremova broj 6 u pasažu. Tamo možete pronaći zaista vrhunsku kuhinju. Odličan meni, imaju muziku uživo, čuli ste što nam je Nikola na početku emisije pričao. Mi novi susret zakazujemo za sljedeću nedelju, do tada svako dobro.